Dobro veče. Dobrodošli u noć rvanja na Fox televiziji. Ja sam Daniel Cikešan, a ovo je Virđi Penca. Zajedno ćemo sa vama sad prikazati. A sada uživajte u vatrometima. Da. I sada imamo... Gledali ste u prošloj epizodi najavu ove nevjerovatne borbe. Bore se znači John Cena i Omaga protiv Randy Ortona i jabuke. Carlito! I sada čekaju ih u ringu Randy Orton. Randy Orton i Carlito. Da, a sada jev ga. I da, to je John Cena. Nepobedivi pobednik, odbranio je titulu 20 puta. John Cena! I da, ulazi u ring, daju titule, sudi. I još malo će ovaj meč početi. I borba je počela, da, u ringu su Maga i Karl i Randy Orton. Prata se šibaju, Omaga bacio Carlita dole na pod. On ne zna gdje je. I sada menjali su se John Cena i Omaga. Šta? Odjednom je uleteo Randy Orton i počeli su da biju Cenu. Tuku ga i evo ga šamar i on je na pod. On je na pod. Šta misliš ti, Virđi? Vidiš da ga non-stop biju. Da li će preživjeti ovo? Ne verujem, možda. Verovatno. Pa, on je John Cena, je li tako? Da. Kod njega je sve moguće. I još jedan udarac. Pada dole. Šta li će na kraju biti s njim? Ne znam, što mene pitaš. Pa, mi smo, bre, komentatori. A sada, evo ga, kratak spot o... Bobby Lashley, crni uragan, Bobby Lashley. I sada vraćamo se našoj borbi. I evo ga, tuku se. I u jednom je, evo ga, sva sreća, Cena je dotakao Umagu i Umaga, udara Cena, udara Ortona, ovaj pa dole. Udara jabuku, ovaj pada dole, udara drugog, udara trećeg i ovi pade dole. Da, Virđi, pogledaj kakav preokret. Svaka mu čast. Pa naravno, to ipak Umaga. Naravno. I sada gledamo dalje šta se dešava. I Umaga ih bije. I evo ga, Randy Orton je u ćošku, leži dole. I da li će Umaga izvesti svoj specijalni udarac? Umaga se priprema. Orton ga ne vidi, on je onesvršćen. Umaga uzima zalet, Umaga kreće iz potlja. I Umaga ga nabija. Jao, ne bih volio da sam na tom mjestu ti. Ne, ja isto. Ne bi niko volio da je u Ortonoj koži. Evo ga krenula je krv. Ljudi, kako oduševljenje u publici. Svi navijaju za Umagu i Cenu. Evo, pljuju sada na Ortona. A Carlito je jedna mrlja u trenu. I da, evo ga, Orton. Umaga je bacio Ortona u ovu... Ko cudija tamo, razbije sve monitore. Da, Virđi, da li očekuješ neočekivano? Pa da, tako i mi isto. I evo ga! I da li će to biti pinfall? Pinfall! I 1, 2, 3, gotovo! Da! I da.
I pobednici John Cena i Umaga. Umaga! To je bio kraj borbe, a sada da vidimo još jedan kratak spot, da vidimo ko će biti sledeći. To je Mr. Kennedy. Najveći brbljivac. Da, u svetu wrestlinga nema većeg brbljica od njega, ili tako Virži? Tako je. A sada da vidimo Mr. Kennedy! On je stvarno najveći brbljivac. A sada napravimo kratku pauzu i vidjet ćemo se ponovo posle reklama. Zdravo!